Možeš... To znači da je početak, jel? To znači da je početak. Dobro, čuli ste početak, deveti podcast sa Kuzmom i sa Lukom, ponedeljak je, što znači da se bavimo domaćim temama, odnosno Zvezda Partizan, nema reprezentacije, ali će zato biti malo NBA-a i ubacit ćemo rubriku na kraju, topla priča ili anegdota. Ja i Kuzma biramo između ta dva, nešto što se desilo ili nečega što, čega smo se setili, u svakom slučaju malo ćemo da izađemo iz tih dnevnih tokova na kraju podcasta. Ako izdržite do kraja podcasta, krećemo sa Zvezdom. Ako ne izdržite, onda ovaj pogledajte iz nekoliko navrata. Tako je. Kuzma, kako si? Dobro, dobro, dobar dan danas. Odlično, to mi je drago. I meni, mogu ti reći, onako prilično sadržajan. Ali mi se bavimo košarkom i vreme je da krenemo od Zvezde. Nedelja iza Zvezde, iza nas je bila... Uspešna, složit ćemo se, ali tako? Izuzetno uspešna, da. Barcelona, krećemo od Barcelona, jako delo da je bilo prilično daleko, zato što su Barcelone da. Bili i Bayern i, i Borac. Ali, Barcelona, ja da ti iskreno kažem, stvarno nemam problem da Zvezda izgubi od Barcelone, onako, u onakoj atmosferi, dakle, ako treba da se izgubi, nek se izgubi onako. Sećaš se da je bilo na kraju tri šuta, da je ušla jedna od one tri trojke, to bi bio egal, ko zna šta bi bilo, ali kažem ti, jeste na kraju bilo 7 poena razlike, pa ne može da se kaže da je bilo na jednu loptu, ali znamo kakva je bila završnica. Sa sve Đokovićem prisutnim, sa onakvom atmosferom za koju smo ja i ti konstatovali, ti prvi u smislu da si duže redova na Zvezdi, rekao si da zaista onako nije bilo dugo, toplo, da, ajde da kažem. Da, i zaboravio si uz Đokovića, uz dobre partije Barcelone i Zvezde i prisustvo Nikole Mirotića, tako što je takođe uveličalo ovaj, taj događaj iz prostog razloga što publika voli da ga vidi posle svega što je uradio za srpski narod širom regiona. Jedan čovjek koji nema mrlju u svojoj karijeri, jedan čovjek koji nema reakciju negativnu, jedan čovjek koji se zaista bavi košarkom na onom nivou jednog profesionalca. Pričali smo, ako se sećaš, da li će malo povući ručnu, pa smo konstatovali da to ne bi bilo u redu prema igri i prema onome kakav je on čovek i kakav je on igrač. I nije spustio ručnu, jednostavno mislim da je bio dobro zaustavljen u jednom dobrom delu utakmice, ali na kraju opet neke stvari koje su dešavale su se zahvaljujući njemu i Barcelona je zasluženo slavila, a potpuno si upravo i za činjenicu da Zvezda može izgubi svaku utakmicu na taj način i neće biti čoveka koji će da prigovori bilo šta. Iz prostog razloga što navijači, oni pravi navijači, znaju i osete odmah energiju ekipe kada je tu dat maksimum. Na toj utakmici je bio malo možda i više od nekog maksimuma u tom trenutku i iako nisam neko ko će svesti utakmicu u jedan moment, zaista mi je žao što je na tri razlike za Barcelonu ona lopta koja se odbila od Šanlijeve ruke završila u autu, što makar nisu nekako, ne znam više ni pravila, jer se stalno menjaju ta pravila kad ko šta gleda, ali to je bio Zvezdin nalet i ta lopta koju Kalinić pušta, a može da je uhvati sa ubeđenjem da je lopta za Crvenu Zvezdu, odlazi u aut i biva dosuđena, dodeljena Barceloni. Nije to uticalo na rezultat, da se ne lažemo, Zvezda ima 4 šuta, maltene cela petorka da. Je šutirala pred kraj, nisu uspeli da pogode taj jedan koš koji bi doneo egal, uveo malo Barcelonine igrača u nervozu, evidentno uveo Jasikeviću se u nervozu, jer ja mislim da je uz one reči koje on izgovori nisu reči kurtoazije, da je zaista očekivao težak meč i da je ovaj, taj meč mogao da ode u jednom drugom smeru za jedan taj koš koji bi možda prelomio jednu izuzetnu igru Barcelone i jednu izuzetnu požrtvovanost Zvezde da se nikako ne preda do samog kraja, što je u krajnjem slučaju i oličenje čak ne samo Crvene Zvezde, već uopšte timova sa ovih prostora, da kad igraju protiv boljih žele baš da urade sve što je moguće da bi savladali te, ajde da kažem, protivnike protiv kojih ne igraš svaki dan. Ja ne kažem da treba da postoji razlika u Evroligi u odnosu koji je protivnik i to je pokazala publika već na sledećoj utakmici, da su jednostavno osetili moment da treba da podrže igrače u jednoj možda manje interesantno, manje zvučno ime je došlo u Beograd, ali podjednako teška i važna utakmica i izuzetno lep završetak i izuzetna atmosfera i na toj utakmici. Samo kratko da se zadržimo na Barceloni, kada već pominješ Mirotića, reći ti da smo se sreli pre utakmice, da je momak fantastičan, ja sam mu rekao dakle, da će, šta će biti, odnosno da će
da će ga pozdraviti publika 12-13 minuta ranije, da bude spreman na tu opciju, kažem ti, on se oduševio, verovatno je znao da će biti, kažem ti, momak toliko zrači pozitivnom energijom, kažem ti, sada govorim bukvalno u četiri oka šta smo pričali, on se meni, Bog zna kako, zahvaljuje, koji sam samo rekao šta će protokolano da bude. Tako da sve pohvale za Mirotića i zaista i posle ono sa navijačima, dečko koji je očigledno toliko prirodan i toliko pozitivan, deluje mi da zaista nema trunke foliranja kod njega i zaista sve pohvale. Prelazimo na Bayern. Mislim da je Zvezda odigrala jednu od najbitnijih utakmica ove sezone. Da se izgubilo protiv Bayerna, mislim da bi već onda bilo problema, bilo bi mučno protiv Borca. Ovako, ono što smo pričali, Olympiakos, Barcelona, Bayern, dve pobede i jedan muški poraz, ajde da kažeš, na onaj način. Opet treba reći da je Bayern stvarno igrao sreda, petak i gostovao, a Zvezda igrala utorak, petak. Ponovo se vraćamo na sistem takmičenja. To jeste bila prednost na Zvezdu, ali što se tiče utakmice, stvarno je Zvezda od 1. do 40. minuta odigrala borbeno, što je u stvari i suština svega. Jeste, i kontrola igre je bila čak i onim momentima kada je gubila. Dakle, nisu gubili glavu, što je pre svega jedna od najbitnijih stvari. Inače, u tom povratku kada se vratio Dejan Radonjić, nekako deluje da i u tim porazima zna se ko šta radi, što je vrlo bitno. Dakle, jeste poraz, ali zna se kako može da se izgubi jedna utakmica. Bayern je bio, ne mogu da kažem biti ili ne biti, ali zaista je mnogo lepše vidjeti skor Zvezde sada nego da je usledio poraz. Imali su dva gostovanja, potpuno si u pravu, baš kao Zvezda Baskoniju i Real Vezanu. Da, Zvezda je to prošla, isto tako, znači zna kako da, je. Svakome će se očigledno tako nešto desiti. I ono u što sam ubeđen da u ovom drugom delu sezone ipak gledamo kudi kamo lakši raspored za Crvenu Zvezdu, što znači da povratkom Vajta i kompletiranje ekipe to može da bude obrnut skor, što bi već bila jako dobra uvertira za neki onaj ostvarenje onog sna plasmana među osam, zato što mislim da sve što je izgubljeno može da se nadoknadi u narednom periodu ako Zvezda bude igrala ovako. I to sam uvek apostrofirao, ja kad god smo najavljivali utakmicu, zašto verujem u pobedu, zato što verujem da Zvezda može da igra ovako. Kada Zvezda ne igra ovako, neće se pojaviti igrač koji će sam da reši utakmicu, da se razumemo. Dakle, Zvezda funkcioniše po principu jedne mašinerije koja ima svoje šrafove i ja sam neko ko obožava tako koncipirane timove. Ne mora da bude velikih imena, iako mislim da je Kalinić već čovek koji, ako ništa drugo, u ovoj sezoni potvrdio koliko je sazreo, koliko je čovek na kojeg može se osloni bilo koji trener, koji može da igra u bilo kom klubu u Evropi bez ikakvih problema, zaista donosi jedan fantastičan doprinos, ali svi ostali igrači upotpunjuju tu igru, inače to ne bi bilo to. Ajde reci. Ne, kažem samo Zvezda protiv Barcelone 3 od 20 za 3, protiv Bayerna 10 od 18 da, za 3, a uopšte se ne vidi ta razlika. Da. Dakle, Zvezda je jednu i drugu utakmicu odigla dobro, ovde u završnici dobila, a ovde izgubila. Da, ulazimo. Što je pozitivno, u smislu šutiraš 3 od 20, a igraš egal s Barcelonom. Da, ali ulazimo sada u taj zašto je u stvari ta prva utakmica možda i realno, zato što i Barcelona nije bila u najboljim procentima, ali druga utakmica je potpuno šokantno, dve stvari su potpuno šokantne. Zvezdin šut za tri, koji je napokon došao u neku normalu, i to se ponovilo i na utakmici protiv Borca. Za nijansu čak i bolji procenti. Ali ono što se desilo na utakmici protiv Bayerna je nešto što nije zabeleženo dugo. Naime, Bayern je imao više skokova u napadu nego u odbrani. Ako uzmemo da je... 19-16. Tako je. Ako uzmemo da je skok u odbrani proizvod lošeg šuta Zvezde, koji je bio dobar, ili tako, onda je negdje logično da bude manji broj skokova, manji od uobičajenog. Ali da bude tolika razlika u ofenzivnim skokovima, od kojih pouzdano znam, sreo sam Sašu Kosovića, koji je ovaj deo stručnog štaba, i rekao mi je da je 18 poena postignuto iz tih 19 skokova. Otuda egal utakmica, jer Zvezda je u svim parametrima bila bolja, sem u tom, i da ne grešim dušu, da ne ide sve na račun igrača, ili da ne bude da je Radonjić ljut na svoje igrače zato što nisu dobro gradili. Imaš onaj moment jednog prostora u reketu koji, kada se najbolje zagradi sve igrače koje čuvaš, ostaje jedan prazan prostor koji u stvari je taj u koji retko pada lopta. Kada navijači koji su gledali preko televizije ili možda iz Pionira, mada je tu malo pažnja drugačija, mogu da primete da se 6 ili 7 lopti odbilo tako što je lopta jedva dodirnula obruč i pala dole. Pala baš ruke u čoveku koji uopšte nije u poziciji za skok.
on se u tom trenutku ne nalazi u poziciji koja je dobra za skok. Niti bi ga neki trener savjetovao da odatle krene na skok. Misliš Nick Weiler-Bepp što je pokupio? Tri lopte, tako je. Tri lopte su sišle njemu u ruke. Dakle, jeste to negde, kako bih rekao, jeste to negde sticaj okolnosti, jeste Zvezda odradila dobar posao u građenju, ali prosto epilog toga je bio neverovatan broj poena koji je držao taj rezultat i kada bi neko ko nije gledao utakmicu pogledao sve te statističke podatke, rekao bi prvo kako je završena utakmica samo 3 poena ako pogleda Zvezdin procenat šuta, a onda bi drugo pitanje bilo kako Bayern nije pobedio utakmicu sa 19 skokova u napadu. Međutim, i da tu opet razjasnim nešto, može neko da ima i 19 skokova da skine loptu i da svaki put u propasti napad, to nema neku štetu. Tako je. Ne nanosi toliku štetu, osim što je zabeleženo u statistici da je to skok, ali ovako je zaista previše poena bilo u jednoj dobroj odbrani. Jer moram da se vratim na Barcelonu, da malo ljudi shvate šta je Kuzmić uradio na utakmici protiv Barcelone, koji imao dvocifren broj skokova protiv ipak izuzetno skakački raspoložene tvrde ekipe. Dakle, bez obzira što nije uspeo da možda postigne veliki broj poena, on je uspeo da zaista zatvori reket i da tu utakmicu pre svega njegovim skokovima uvodi u egal. Što se tiče još Bajerna, ima jedna potpuno bizarna situacija koja se desila prvi put u mom životu. To je onaj moment kada sudije zaustavljaju snimak jer je Weiler-Bepp šutirao trojku i dosuđen je faul pod košem od Rubita nad Ivanovićem. Ilija i ja dok smo prenosili nismo znali zašto je zaustavljeno, ali smo onda na ekranu videli da se u stvari gleda da li je faul bio napravljen pre isteka vremena. Pre isteka vremena. Dugo sam razmišljao o tome, dobio sam neke sugestije od sudija koji sude i rekli su da to jeste pravilo, sud ima pravo da proveri. I sad moje neko razmišljenje, dakle ovo je samo nešto što razmišljam. Sat je zaustavljen na osnovu sudijinog zvižduka. Inače, sat ne bi bio zaustavljen pošto lopta leti prema košu. Ne zaustavlja se vreme dok se ne desi sa tom loptom nešto. Ako pada u ruke Zvezdinim igračima, Zvezda ide u kontru. Ako padne u ruke igračima, a da nije dodirnulo obruč igračima Bajerna, prekida se napad. Ovde je direktno sudija prekinuo neki protok lopte. Dakle, njegova odluka je bila da se zaustavi. Na uspravnom snimku vraćaju desetinku po desetinku i zaista Ivanović, ako ćemo iskreno, krenuo je napred, iako je kontakt postojao, on je krenuo napred na 0-0. Zaista je tad napravio taj pokret da je bio odgurnut. E sada, zamisli da nema tog pravila. Dakle, samo da zamislimo da to pravilo uopšte ne postoji, pošto je prvi slučaj u 50 godina. Ja ne znam da li ono postoji 50 godina, ali ovakav slučaj nečega da lopta leti, da neko svira, nije se prosto desio. Ako se dešava u prošlosti, to je onda bio faul. Prosto niko nije gledao vreme. I onda razmišljam koliko je besmisleno to pravilo, jer nije donelo apsolutno ništa, osim što je moglo da utiče opet na neki razvoj kontre koji je mogao da odlučuje pobednika. A taj faul je postojao. Taj kontakt je postojao. Ajde da kažemo, nije to mrtvo vreme, nije zaustavljeno vreme. Sa Ilijom sam pričao, ako bi posljednji minut utakmice, posljednjih 5 sekundi, ti napravio faul u kontaktu, želeći da im onemogućiš napad, možda bi to bila i namerna, ne možda, nego bi bila namerna greška. Tako je, taktički onda mežnje se. Tako je, možda je ovo bilo taktički, otkud mi znamo šta je Rubić mislio u svojoj glavi. Tako. Dakle, bilo bi divno da uopšte nema pravila, jer ne sećam se momenta da ikada bilo primenjeno do sada, a potpunu konfuziju je napravilo zato što su se svi zgledali na terenu i garantujem da niko nije znao šta je. Na stranu to, sudijske odluke, ja stvarno vrlo retko pričam o suđenju, sad sam spomenuo protiv Barcelone zato što sam sedim u tom ćošku gde se videlo da je lopta... Ali zaista je bitno u smislu kada je utakmica na jednu loptu. Apsolutno. Dakle, ta dva poena potencijalno gore, dobro što ti kažeš kontra, laki poeni. Tako je. Onda sam u jednom momentu pre dve godine izneo tvrdnju da kada je podbecivanje i kada oba igrača zamanu za loptu, pokušaju da uhvate loptu i lopta ode u aut i sudija se malo razmišlja, ne gleda snimak, nego dosudi loptu od. Možda je ta lopta na kraju presudna ako je pola koša na kraju. Dakle, ili se gleda sve ili se ne gleda ništa. Ja sam za to da se ne gleda ništa, zato što ubija igru, ubija ritam igre, kvari jednostavno košarku. Na sve to, da se složim, da to pravilo postoji. Dakle, mi nismo pričali o tome šta se sad desilo u smislu pravila, nego jednostavno da se pojednostavi igra
u Evroligi, da ne bude toliko prekida, da ne mora sve da se gleda, da prosto mora da postoji neki uticaj sudije, taj trenutni, jer ovo što je VAR doneo fudbalu, ja sam zaista mislio da će to biti kamera na gol liniji i sad se ustanovljava da li je lopta prešla, da ne bude nepravde koja ne može da se ispravi. Ali gledati ofsaid, da li je ovaj nosonja ispred svog čoveka pa mu malo duži nos, zaista u milimetar, prosto gubi da. gubi ono što fudbal jeste. Čak i ta greška da se desila, ko bi ustanovio? Obično oko ne može da vidi taj frame, taj ko zna koje je to deli sekunde. I odmah jedna anegdota, evo sad kad smo već kod toga. Učeni smo bili, profesor Nikolić je bio taj koji je u Partizanu tada bio, Željko Bradović je bio trener, Muta Nikolić kao neko ko je sledio to, Darko Ruso takođe, i imali smo jednostavno obuku kako da vidimo igrača periferno, a u istom trenutku da vidimo igrača sa loptom. Naravno, to nije izvodljivo uvek, ali si uvek pokušavaš da budeš u tom uglu, u jako tupom uglu, ne baš u ravnoj liniji, znači u, ne znam, 75 stepeni, i da vidiš igrača, kad se on pomera, pomeraš se i ti. Sve to naravno ima smisla, zato što si morao da znaš da lopta ne leti iza tvoje glave. I onda gledamo sad snimak koji je na VHS kasetama, pa ide i ona traka, pa je sve teško zaustaviti, i naravno u jednom momentu igrač, svaki igrač mora da uradi pogled desno, pogled levo, prosto Muta zaustavi baš u momentu kad ja pogledam desno. I onda konstatacija, ne gledaš loptu. Prosto, tako ne možeš. Nije moguće uvek. Nije moguće. Tako je, jer ti mora viš ako si igrač pomeri da li je otišao. To su frejmovi koji ne treba da utiču na sport na taj način. Mora sudija da bude tu koji donese neku odluku bez besmislenog gledanja. Bilo je utakmica da je vreme utakmice bilo odavno završeno. Mislim, trajalo je po 25 minuta duže od proseka, zato što su sudije provodile po 3-4 minuta. To mora bude malo brže, zato što se gubi ritam igre. Ali mogu ti reći da su evroligaške sudije i sudije u Eurokupu za nekoliko klase bolje od onih koje prenose da, FIBA na prozor. Tamo ima takvih stvari, posebno kada prenosimo Aziju, Afriku ili da, tako. Za nevjerovati, da. Znaš ti čega tamo ima? Tamo ima takvih propusta, dakle, čovjek koji ne zna šta pokazuje, ne znaš, niko ne zna šta pokazuje, još pritom hoće neki autoritet da steknu s nekim tehničkim, da to sve se obrne, tako da ja sam zadovoljen evroligaškim sudijama. Jesi generalno protiv tih challenge-a u sportu uopšte? Zato što recimo u tenisu i odbojci... Tenis ima smisao. I odbojka, znači odbojka je sport gde stvarno unosi čak šmek neki, čeka se pa da se vidi da li kačilo prste. Dakle, kažem ti, meni u odbojci uopšte ne smeta. Ali odbojka ima svoju pauzu, je li tako? Odbojka ima svoj ritam igre, ne igraju konstantno. Da, to jeste. Lopta i kad ode u auto, oni prave pozdrav, pa to traje neko vreme. Tenis, kada bi merili tenis koliko se zaista igra, ne igra se ni približno koliko traje meč, je li tako? Dakle, ima tu sve svojih, ali to su sportovi u kojima lopta ide brzinu od 100 km, 200 km na sat, zaista obično oko ne može stalno da vidi. Dakle, moguća je greška koja može stvarno da utiče na tok meča i treba pogledati. Košarka i fudbal mislim da još ne treba da budu tako rigorozni, jer onda se postoji pitanje pa čemu služe. Može da se da kamera beleži kad je kontakt, kad nije. Znaš šta, meni ne smeta toliko ta tehnologija i sve što se radi, čak ni oko VAR-a, ali ono što mi baš smeta je kada ti vidiš snimak i opet doneseš pošto. Dakle, to je onda smo svi ludi koji smo gledali. Ali tako bukvalno, kažem ti, onda pomisliš, pa čekaj, o čemu se radi. Znači, ali bio jedan sudija koji ranije pričao, dešava se i meni da sam umoran, da me iznervira žena, da ne znam šta, da jednostavno nisam koncentrisan. I on rekao, zato je dobar VAR da stvarno vidim da li sam pogrešio ili nisam. Tako da, generalno, sa challenge-ima i sa VAR-ovima ja nemam problem, osim kada se zloupotrebljava i kažem ti, kada se gleda tako nešto što ti kažeš, cela hala ne zna šta, igrači ne zna šta, treni ne zna šta. Da. Što se tiče utakmice sa Bayernom, samo još kratko, baš se videlo da je Radonjić bio u Bayernu, da pozna ekipu, i baš se videlo da je Trinkieri bio u Partizanu, da zna igrače Zvezde. Kažem ti, ono je baš bilo nadmetanje, tačno se zna svaki... Tako je, Voldana znaju svi igrači. Tako je, naš, i pritom, znaš, nema mnogo ispadanja sada da neko može nekoga da iznenadi ne znam čime. Dakle, baš nijansi, kažem ti, meni je ono bila jedna od najboljih košarkaških utakmica ove sezone. Apsolutno se slažem. Sa atmosferom koja je bila jednako dobra kao protiv Barcelona. Tako je, i moramo da nešto spomenemo, to je učinak Lučića koji je bio zaista maestralan u toj utakmici. Sve ono što je postigao, to je jedan ozbiljan rad, ozbiljan kvalitet. Dakle, to nisu bili poeni koji su se dešavali slučajno ili mu neko dao na zicer i on samo poentirao. Zaista je vukao svoju ekipu. Osetio je da je ovo moment kada on treba da povuče posle tih
napornih putovanja, neko kod trenera ima apsolutno poverenje, ima i kada igra sa manje tih brojeva koji se vide, nego kad igra samo da bude jedan od igrača na terenu. Pogodio je neke šuteve koji su zaista teški. Bayern je bio u skraćenoj rotaciji, nije mogao da računa Trinkjeri na sve igrače, zato je između ostalog Lučić je preuzeo neku ulogu lidera, pogotovo što se nalazi u Beogradu i to svaki igrač prosto želi, znaš, kogod se vrati u svoj grad želi da ostavi najbolji utisak, odigrao izuzetnu utakmicu. Mislim da je i navijenje bilo onako, kada pričamo o delu folklora kako se navija, da je bilo sasvim korektno. Najlepši je bio završetak utakmice gde se naravno svi igrači, govorim pre svega o Mirotiću, o Lučiću, o Jaramazu, pozdravljaju. To su sve igrači koji su godinama proveli pro mlađim kategorijama. Prema tome, Jaramaz je igrao sa Davidovcem u 2015. Dakle, to su sve momci koji se znaju i koji to ratno stanje se prekida bukvalno posljednjim sudijskim zvižukom. I neki su bili reprezentativci koliko puta i u mlađim selekcijama i ovako. Ja kažem, uživanje je bilo zaista gledati nadmetanje Kalinića i Lučića. Jeste. To je, kažem ti, mene sin pita pre neki dan, kaže, tata, ko je za tebe najbolji igrač Euroligi? Ja mu kažem Mirotić, zato što stvarno mislim da Mirotić ipak ima nešto što mnogi nemaju. Ali kada pomisliš Kalinić i Lučić, zaista mislim da su top 5 kada govorimo o onome što pružuje ekipama. Ono što su oni pravi lideri, ali nisu oni lideri koji će da 30 poena da veže 3 trojke. Kažem ti, te Lučić je pogodio na kompioniru koji se trese kada on izvodi slobodno bacanje, pogodio je lagano sva 3 penala u bitnim trenucima. Dajem, kažem ti, banalan primer. Ali vidiš, banalan, treba izdržati, tako je. Ljudi misle izdržati. Kao pogodiš slobodno bacanje, pa mislim te i treba izdržati koš, kažem ti sve i ovi te psuje, znaš, kažem ti, a to isto radi Kalinić i zato ću samo da pređem kratko na ovog, na ovo najveće pojačanje, veće pojačanje nego što sam ja mislio da će biti, a to je Stefan Marković. Kako je tvoje mišljenje o njemu? Ja sam samo očekivao taj moment kada će on biti svoj na svome, iz prostog razloga što je koliko god on trenira u periodu u kojem nije imao klub, jel tako? To nisu ni približno adekvatni treninzi. To vidimo i po Vajtu koji je trenirao sve vreme, pa kad je ušao, ne može da se startuje iz Evrolige i onog intenziteta. Prosto čoveku ne bude dobro. Izvini, ja da se ispravim u smislu da se ne shvati pogrešno. Dakle, Stefan Marković je košarkaški genijalac koji gine na terenu, ali ja nisam očekivao da će on zbog toga što nije trenirao, što je prošle godine bio ipak, ajde da kažem, u nekom da će tako brzo ući u Evroligi, da se odjednom tako adaptira, zato što on stvarno dugo nije igrao na tom nivou. Činjenica. Ja nisam očekivao ništa manje od ovoga da će proći jedan period, ali evo, poklopilo se gdje njegovo iskustvo, ja volim strašno da pričam o tome. Sin zove školu. Moj završio školu, tako da... Stalno volim da pričam o tome... Sad me iznervirao nešto. Šta sam pričao? Ajde, hoćeš ja da preuzim malo priču. Ne, samo mi reci šta smo... Pričali smo o Stefanu Markoviću. O Stefanu Markoviću, da. Ali svejedno, gotovo. Pričamo o tome koje stvari običan gledalac ne vidi. Ne vidi kad je on na liniji dodavanja. Kada ta lopta ne ode tamo gde je trener protivnički zamislio, baš zato što je on tu. I veruj mi, nije svaki igrač tu. Da jeste, košarka bi bila mnogo komplikovanija, tako, mnogo bi bilo tih igrača koji pokrivaju, pa bi se stvarno sve svodilo na neki individualni kvalitet. Prosto, čovek zna košarku, što je vrlo bitno. Prošao je mnogo toga i samo je bilo pitanje vremena kada će noge da počnu da slušaju ono što glava zamisli. To nije tako lako. Koliko stvarno ono, sećaš se onih bilo onih klipova kada Duda objašnjava na timeoutu, a Marković govori šta treba, nikom drugom nije jasno, a on prati. Ja mislim da će Marković jedan trenutku biti fantastičan trener, ali kažem ti, iz ugla gde sam ja, tačno se vidi da on unapred sve zna. Znači, on njima kaže, bit će timeout, izlazi ovaj, dakle, neverovatno koliko prati igru. Naravno. A i taj odnos sa sudijama je fenomenalan, zato što on uvijek ne vici faul. I znaš, i kada cela dvorana skoči, vidim ja, sudija mu namigne, bio on kaže, jeste, bio je. Kažem ti, jednostavno, drži košarku u malom prstu i zaista mi je žao što je on ipak veteran. Ipak on je pre 3-4 godine rekao da neće više igrati za reprezentaciju. Stižu povrede u ozbiljnim košarkaškim godinama. Ali ima jedna stvar koju si mi sad lep šlagvorci mi dao. Jedan pocenjen igrač svog vremena, o njemu su išle različite, uglavnom neke loše konotacije.
Meni je izuzetno bila velika čast što sam uspeo s njim da igram čak 4 sezone, Željko Topalović. Centar koji je bio atipičan, imao je poseban stil igre i svi su zamerali što on širi laktove dok igra, iako ja pouzdano znam da nikada nikoga namerno udario nije, pogotovo ne u nekom sukobu koji je van košarke, dakle da nekoga... Ali pričao si mi jeste kada ga je neko iznervirao. Kada ga neko iznervirao, onda bude poprilično ozbiljno. Zašto sam ga spomenuo? Zato što mi je, kažem, bilo zadovoljstvo da igram s njim. Inače, kroz sve svoje klubove, stvarno mi je drago što sam igrao s ljudima koji su znali košarku. A znali košarku u smislu ala Stefan Marković. Dakle, poznavali su šta, gde, ko, kako. Znali su gde treba da budu. Dakle, govorim o Milenku Topiću, govorim o Harisu Brkiću pokojnom, govorim o Dejanu Tomaševiću, govorim o Igoru Rakočeviću koji je imao one godine kad smo bili u Zvezdi, ali kad smo došli u budućnost potpuno drugačiji pristup svemu tome. Učurević, Lepas, Paro. Dejan Radonjić koji je sve svoje, on nema predispozicije košarkaške. Naravno se neće naljutiti ako gleda ovo, ali prosto on je koristio 140% svog intelekta košarkaškog da poentira. Kad je igrao za Luč. Jeste znali tada da ko će otprilike biti trener koji ima to? Se tada znalo? Kada pa ste igrali? Ne. U smislu da je pokazivao na time outu nešto da on vidi... Deo je pratio sve. Deo je apsolutno pratio sve i možda mu je negde u podsvesno i bilo da će biti trener. A u krajnjem slučaju nekako mi je logično da to budu niži igrači, znaš, jer su oni desna ruka trenera i mnogo moraju više da razmatraju situaciju na terenu, jer ipak rukovodiš nekim timom, je li tako? Pa je nekako i logično da je i plejada trenera bekovska linija uglavnom, u 90% slučajeva. Ima izuzetaka, ima uspešnih trenera koji nisu igrali na toj poziciji. Zašto? Oliver Popović koji je vrlo atipičan, onako, dosta spor igrač koji je celu svoju karijeru uspevao da bude strašan problem u odbrani, zato što je prosto koristio kliker, kako da od tačke A do tačke B stigne najkraćim putem. Nije imao tu brzinu da je mogao sebi dozvoli još jedan međukorak koji ja jesam možda mogao, nego je stizao kako treba. Stalno pravio problem. Vojkan Benčić nije bio brz ko munja, ali je bio vrlo inteligentan. Prema tome, zašto sam počeo pričam o Topaloviću? Zato što mi je bilo fascinantno da je on toliko pratio igru, naročito u tom BFC-u dok smo igrali zajedno, da je to jedan od retkih igrača kojeg si mogao da izvadiš sada iz petorke i da ga da odigra druga petorka i da ga vratiš na bilo koju poziciju. On će bez greške odigrati šta treba da uradi, kec, dvojka, trojka. Govoriš o kretnjama. Govorim o kretnjama koje on sabrao i uopšte se ne bi iznenadio kad bi on bio na mestu playmakera, treba postaviti napad, on bi odigrao isto što treba da uradi i playmaker. Znaš, to su kad govorimo o kvalitetima košarkaškim, kako ti doživljavaš igru, kako doživljavaš ceo tim i da znaš gde se nalaziš. Kad kažem gde se nalaziš, pogledaj ta dva snimka protiv Barcelone i protiv Bajerna, pogledaj Stefana Markovića u pozicijama na terenu gde se on nalazi ispod koša, gde kako poleti lopta, on napravi faul, zna na semaforu da je tek drugi, znači nema nikakve dileme. Sve drži, sve, pa upravo, kažem, upravo. Oni, tako da je... Imaš igrače koji ne prate, čak nekada se iznenade kada vide da je ekipa u bonusu. A ti garantujem da Stefan Marković zna bukvalno svaki faul, da ga sad vratiš protiv Bajerna, on bi ti sve... Neću imenovati jednog igrača koji je dobio u jednoj vrlo bitnoj utakmici protiv mog tima. Dobio je faul, namerno smo napravili faul na njihovoj polovini i uredno smo čekali da izvedu aut, ali on overavao sa svim svojim saigračima, otišao na liniju slobodnih bacanja, protreso ruke. Ja sam prišao i rekao, mislim možda i na nas nema snimku, imate loptu sa strane. Znaš, tako da, iz kog klub? Firebrands klub? Ne mogu. Ne može ni klub da kažeš? Nek se javi u program. Tako da ima tih bisera, srećom ima tu nekih ljudi, navijača, vrlo finih ljudi s kojima negde komuniciram kad napišu nešto smisleno, uglavnom je tako, bar moje iskustvo. Ima jedan momak koji... Stefan Marković, šta će, kako će, i meni je drago što je ostalo zapisano, doslovce sam napisao šta će i kako će da bude. Dakle, ne možemo da očekujemo da čovek uđe na teren i odigra nešto što za što treba vremena. Međutim, polako se slažu kockice i ajde pređemo sada, kad smo već u slaganju kockica, pređemo na utakmicu protiv Borca. Samo kratko pre Borca, gde je Željko Topalović? Željko Topalović, ja to, evo sad jedna neplaćena reklama, jer meni uvek drago da o tome pričam. Željko Topalović se posvetio u gostiteljstvu na Zlataru, odakle on rodom, on je iz Nove Varoši. Napravio je hotel koji se zove Zlatarski Zlatnik. I taj hotel je faktički prvi hotel na koji naletite kad se penjete na Zlatar, odmah sa magistrale.
I specifično to hotela je što je sve svojim rukama napravio. Dakle, sve što vidiš u hotelu, ne samo naravno spoljne zidove, to je morao da imao pomoć. Dakle, svaka pločica, svaki komad nameštaja, svaki tapet, sve što postoji je on uradio sam. To je trajalo jako dugo. Mislim da je mnogo... Leksere je zabadao dadi. Jak je jači nego ikada. I evo, prilika da kad god neko prođe, želi da vidi nešto specifično, majka mu radi u kuhinji, dakle nećete pogrešiti, stanete na ručak, da vidi nešto specifično i da samo kad uđe u hotel shvati da je to sve jedan čovjek napravio. Sa vrlo malim, ograničenim brojem ljudi, porodična varijanta. I mnogo mi je drago što je dozidao drugi deo, što sad ima jedan negde oko 50-ak soba ili 40-ak, što mu je zaista nedostajalo. Jako lepo mesto za odmor, maltene na pola puta do Crne Gore i eto savjet da ga vide, jer on će biti i na recepciji i da im otvori sobu i da bude u restoranu posvećen čovjek. Dok nije u sobi, to je odlično. Samo u sobi. Ali ovo je svaka čast. Pričao si mi da se posvetio tome i rekao si mi, sad sam te pitao i zbog gledalaca, ali da se ja podsjetim. Da, lepo. Zaista lepo. Lepo i stresno i mnogo toga je tu propatio. U kontaktu ste, tako? Jesmo. Ja. I ja kad god mogu zaista prođem, čak mi nekad neprijatno prođem jer prosto ne možeš da platiš kafu. Znaš, i onda je malo bez veze, ali znam da on to radi iz srca. I da najavim nešto što će se desiti možda u januaru mesecu, jedna naša televizija nacionalna. Ajde sad, ne znam da li smijem da kažem, pa zato ne govorim. Ne, nemoj, da provjerimo, pa ćemo. Neće pravi... kaži igrača, hoćeš televiziju, pa ne može. Da, i to što kažeš. pravi film o BFC-u, znaš. Opa. I snimaće se u Beočinu, snimaće se sa ljudima koji su bili iz kluba, a mi smo se dogovorili u načelu da se nađemo kod Topalovića da tamo bude zabeležen. Tako da se radujem. Koje nacionalne televizije nisu sigurno, tako da... Pa jedna, naravno, pa jedna koja je ozbiljna, ali ajde dok ne krene sve to, reklama će biti lako da izreklamiramo. U svakom slučaju mislim da ćemo se u januaru negde svi okupiti kod njega. Ne možemo, naravno, nažalost, Nemanja Danilović je preminuo posle one tragedije kao trener Novog Sada, on neće biti s nama, mislim da će svi ostali manje više biti i bilo bi divno da se vidimo, jer kad smo to pustili na zajedničku grupu, neće biti Kusmuk, Kusmuk je u Kini, ne može iz tehničkih razloga da dođe. Milenko je bio u Debrecinu do pre par meseci, do pre mesec dana, sad je i on ovde i onda ćemo verovatno svi da se nađemo tamo gde je Topalović poslao samo im poruku, svi ste dobro došli koliko god želite da ostanete. Tako da mislim da će to biti jedna dobra priča. Igrači i treneri? Znači biti trener. Trener ćemo razmislimo. Opa. Idemo na Borac. Borac, prvo pohvala za Zvezdu, zato što se Borac igrao dva dana posle Bajerna, pet dana posle Barcelone. Provarit ćemo valjda tri dana pred... trebalo da bude tri dana pre Efesa, pa ali se shvatilo da... da. Na Svetog Nikolu. I momci su stvarno odradili fantastičan meč. Borac nije ekipa za podcenjivanje, nisu Chicago Bulls iz najboljih dana, ali kažem ti mečevi su, ja sam siguran, za igrače jako teški. Jako teški, s druge strane treba motivacija, s treće strane uradio si veliki posao, ne želiš da prospeš i želiš da ostaneš u tom momentumu. Četvrto, videli smo Lazarevića koji nije imao minutažu, videli smo Simonovića na parketu, videli smo Kalinića koji nije igrao, ali tako, dakle, i tu je napravljena rotacija što se igračkog kadra tiče, videli smo jedan fantastičan Debi Vajta. Tako je, mislim koji, da to je najbitnije, to da se što je najvažnije, tako je. Vajta da vratiš protiv Bayern. Tako je, naravno, i ne vraćaš ga i u Euroligi. Dakle, ali i onaj njegov iskorak u Euroligi je bio pokušaj, naravno, koji je legitiman, ali na vreme su odustali, neka se uvede kroz ove utakmice i mislim da će mu biti kudi kamo lakše. Ali, zaista, posle takvih utakmica sad postoje dve konotacije, znaš. Jedna može da bude... da se opuste i da igre onako tek da bi je završili, a druga da se u stvari shvati koliko su još uvijek pod nabojem jednim pozitivnim, koliko su oni odigrali još jedan evroligaški meč, jer ja mislim da su oni u tu utakmicu ušli baš sa tim pristupom. Ući s tim pristupom možeš da igraš protiv bilo koga. Nije važno ni u kom procentu šutiraš, oni bi pobedili Borac ako ulaze sa takvim stavom. Verujem da je, na primjer, Lazarević bio željan igre, da je Simonović bio željan igre, da je Cirbes i Kuzmiću se iskombinuli, da je samo Luka Mitrović imao manju minutažu, verovatno su procenili da nema razloga ni za to i svi srećni i zadovoljni, osim Borca, naravno, koji je naletao na jednu raspoloženu Zvezdu, ali to je jedna dobra uvertira pred Efes, zato što govori o tome da su nekako svi malo podigli formu, naročito u onim procentima za šut, što je vrlo bitno, veliki broj asistencija, što je ok, olakšavajuća okolnost u nekim utakmicama kada ipak igraš
kada ne igraš evroligašku utakmicu, gde govorim da su ovi ljudi za koje mislim da postoje u Evroligi, a to je oni koji utiču na kvarenje igre. I dobra uvertira za Efes, gde Zvezda nema šta da izgubi na tom gostovanju, može samo da dobije, može da iznenadi ekipu Efesa koja ne igra u onom stilu kao prošle sezone i kao pretprošle sezone, da se ne lažemo. Znači, meni se čini da oni igraju baš u tom stilu, u smislu da podižu formu, taman da budu... Ja bih volao da verujem u to, da to može tako da se tempira, ali bojim se da, isti da to tim, ne ide tako. Isto sve, da. Kažem ti, meni deluje da je to, kažem ti, čak i kada im pogledaš skor, isto su tako bili jedno vreme, 12, 10, pa onda lagano, pa dobiješ neke bitne meče na strani Makabi. Sve meni to deluje... stoji, ali jedna povreda to poremeti potpuno, jeste, znaš. Ne da jeste, ja ih ne želim i ne priželjkujem, naravno, želim da se igraju punim sastavim, ali to tempirati na taj način može da bude i nezahvalno, može da bude kontraproduktivno. Da. U ostalom, da se razumemo, jedna fantastična sezona iza njih prošla i pretprošla i dolaze na gotovo 2-0 protiv Reala i treću utakmicu završavaju pre vremena, je li tako? Tako? I sve je moglo da se sruši samo se, da je... Dakle, kako su se izvukli, niko ne... Da Simo nije postigao onu trojku, pitanje je šta je bilo. Dakle, onda bi to bio jedan veliki udarac za taj klub. Ovako, oni su prošli, usvojili zasluženu titulu, ali ove sezone će svako pokušati da ih zaustavi i mislim da Zvezda ima svoju šansu u svemu tome. Naravno, još jedna ovakva utakmica, još jedan ovakav pristup i to bi bio ozbiljan korak napred, zato što je onda sledeća utakmica Zenit, gde ne mislim da će Zvezda onako lako odigrati protiv Zenita u revanšu, mora da igraju opet sa 105% snage, ali se nadam da će napokon biti kompletni. Bitan moment, bitna informacija je da se zbog Božića katoličkog meče igraju ranije, dakle u sredu i četvrtak, ne igra se u četvrtak i petak, tako da Zvezda igra protiv Efesa u sredu od 18.30 i tada će biti na programu još 3 utakmice Euroligije i onda 23. preostali mečevi u okviru Euroligije i onda u petak nema košarke, dakle to da znate, da vas ne iznenadi što se igra u sredu i četvrtak, što je atipično kada ima samo jedno kolo Euroligije. Elem, što se tiče Efesa, mogu ti reći da mislim da nema nekoga koji ih prati više, zato što ja stvarno uživam u njihovim mečima i u Euroligi, a često radim Euroligu i tursko prvenstvo. A prvo mi ti reci, da li ti se čini da nekako Zvezda ove sezone postaje onako simptomatično, da u prvoj četvrtini kako igra, tako otprilike bude cijel meč. Ja nisam vidio, možda Monako, ali možda neki primjera, da Zvezda sada turbulentno, da ne znam, odigra sjajno prvu četvrtinu, ali kako im je prva četvrtina, meni delo da im je takav meč. A isto je tako za Efes, u smislu Efes, ako napuni protivnik u prvoj četvrtini, vraćati se protiv Efesa na njihovom terenu kada ih krene šut, kada su i Micić i Boboa i Larkin, kažem ti, mislim da od prve četvrtine zavisi više nego na ostalim mečima. Ima ona priča u prethodnom Radovićevom mandatu, treća četvrtina u kojoj se sve dešavalo i zaista se stvarno tako pogađalo, da li uđu malo svežiji u glavi posle poluvremena, da li dobiju neke direktive, da li shvate gde su grešili, u svakom slučaju stvarno je ta neka treća trećina bila odskočna daska u onoj seriji pobeda koju je Zvezda svojevremeno imala. Sada je to zaista pokazatelj, ajde vratimo na jednu možda ne evroligašku utakmicu, ali protiv Gokeje, gde su oni pustili da Gokeje igra prvu četvrtinu i prvo poluvreme i onda je jako teško bilo stići te igrače koji su u naletu, kamoli neku evroligašku ekipu. Dakle, ono što se desilo Zvezdi na utakmici protiv Uniksa, kada nisu realizovali 4 svoja dobra napada, desilo se da su tako otvorili Barcelonu, doduše ne sa 4 nego sa 3, ali sve jedno, to je veliko samopouzdanje, onda su otvorili Bayern sa 3 postignuta koša iz isto toliko napada i to potpuno drugačije izgleda. Međutim, ono što će Zvezdi biti u odnosu na sve ovo do sada potrebno, ta energija od samog početka i činjenica da postoji još jedan igrač u rotaciji, a ja se nadam da će White biti spreman za 10-15 minuta, što bi moglo da donese novi kvalitet, pre svega u onom segmentu u kojem je White očigledno dobar, pa i da ne bude da je ovo, neka bude da je samo početak ovog njegovog šuta za 3 poena, jer kada su Kuzmić Mitrović u kombinaciji, manja je opasnost za 3 poena, dakle veća je koncentracija ljudi u reketu, ovako sa White-om će to moći da bude šire i žao mi je naravno što se Davidovac povredio, zato što je taman bio u jednom dobrom usponu. Kad kažem u dobrom usponu, ono što je bitno da jedan Šraf u ekipi radi, on je to zaista majestralno odrađivao, imao jednu utakmicu u kojoj je blistao i Košgeterski i mnogo će značiti kada se i on oporavi, nadam se neće trajati duže od 7 dana,
i da će ta povreda biti sanirana vrlo brzo. Je li imaš neke informacije o čemu se samo znam da, pa distorzija, ali nije drastična, da. Pa ova nedelja sigurno, da, ova nedelja sigurno. Reci mi, Davidovac ili Davidovac? Teodosić ili Teodosić? Vidio ovako, ne, Teodosić, ne, vidi, kako bi, kad bi Teodosić došao i rekao, pitaš. Da, njega pitaš, i ako je Davidovac izjavio da se preziva Davidovac, ja mislim da to treba da poštujemo okay. Sad. Valjda zna čovjek kako se preziva. Jeste, meni je sve jedno... Ali vidiš, kod Teodosića čovjek zna kako se preziva. Ja kad kažem Teodosić, ja mislim da deo mene umre u tom trenutku. Tako je, pa da, šta radimo, mislim, jeste. Tako se preziva. Ja sam u Crnoj Gori, su me zvali Kuzmanović, i da sam poreklom iz Crne Gore, vjerojatno bi se tako tražio da me zovu i ovdje. Dobro, toliko što se tiče Zvezde, prošli smo sve što su radili, bavili smo se tim mečom protiv Efesa koji je u odnosu na ovaj naš podcast plike brzo za neki 48 sati. Kuzma, je li imaš nešto protiv da pređemo na Partizan ili hoćeš još nešto iz Euroligi da pomenemo? Ne, bilo hoću dosta. Samo da kažem kratko da ne, možda, bilo dosta. čekaj, imamo da se možda ispravimo, ja sam o Unixu govorio dosta loše, oni momci stvarno kidaju. Sad će oni da padnu. Pa, pazi, da pobediš TSK. Ne znam, igraju, tako je, da ih baš razbucaju. Ja mislim da on ima rok trajanja, ali kažem, prihvatam da sam ja mislio da će oni već protiv Zvezde da krenu, ali tek sada taj meč protiv Zvezde se vidi da nije slučajno što je Unix ovdje dao Zvezdi 98 poena u Pioniru. Nije uopšte. Kada ti CSKA, da ti, nikada nisam vidio ni jedna ekipa da protiv CSKA u Moskvi, nikada, da. Znači ja kažem, da onako bude dominantna od početka do kraja. Dešavalo se da neko dobro počne. Veliki da udarac za CSKA, ne tako samo je. Zato što je poražen, nego što je ruska ekipa koja pretenduje da iskine sa trona i zaista ozbiljno udarac. Čudo su im plate skratili. Pa, 10% za januar. Kada sam upoznao Amerikanca prvi put na mom odlasku iz zemlje, kad sam otišao u Charlotte, tamo je bilo 3-4-5 Amerikanaca. Jedan Britanac i 4 Amerikanca. Riddick. Andre Riddick, da. Andre Riddick, Marcus Faison. Marcus Faison, smo mi zvali Faison. Faison, Marcus da. Faison, odličan bek. Andre Riddick, mrša mršić, ali da. Skakao je, letao je. Bio je tu Ron Ellis, 92. je igrao za New York Knicks. Dobro. I iz Google ga, ti to voliš. Volim. Ron Ellis. Sad mi je to Ellis, meni je odmah Lafonso u glavu. Jim Potter, belac. Neverovatan šut za 3 poena. E šta je beš on imao na glavi? Nešto čudno neko. Ne, ništa. Baš onako jedan iz jednog malog mesta. Iz jednog malog mesta Pokatela. Mislim to je verovatno. Da, ali kažem ti Riddicka pamtim po naočarima, a njega po nečemu mi je ne znam šta. Da, jedan belac i bio Roger Huggins. Bio Roger Huggins Britanac koji igrao za Sheffield Sharks kad sam igrao za BFC, da, neverovatno. Tako da smo imali i vrlo interesantno što su svi iako je Markus u Faisonu to bila prva sezona. Ronu Ellisu osma, Riddicku možda druga. Znaš, svi su bili profilisani evropski. Dakle, ta lopta, toliko smo bili napadački, imali veliki potencijal, da ta lopta kružila. Nikad stvarno niko nije uzeo šut preko tri igrača. Prosto nije bilo zanimljivo. Jednostavno imali smo jako dobru atmosferu i iskreno ti kažem, taj boravak u Charlotte, ja sam se osjećao, uvijek sam volio da kažem, ne znam kako se Bodiroga osjeća u svojim klubovima, ali ja mislim da tamo jedan veliki respekt, jedno veliko uvažavanje je bilo za sve što smo radili na terenu, gdje sam ja uvek imao neku sugestiju dolazeći iz jedne škole koja je u tom trenutku za belgijsku košarku, kako bih ti rekao, nebo i zemlja. Pa im pokažeš neke stvari koje možda i nisu znali da urade i oni stvarno spremno urade i ne samo što urade tada da ti pokažu da mogu, nego nastave da koriste u utakmici, onda još ostiš još veće zadovoljstvo. Riddick ostaje tamo celu karijeru, a? Celu karijeru, da, proveo je tamo. I šta se dešava sad sa klubom? Vidim da ih nema nigdje, tako? Pa ne znam, čudne su tu odluke bile i tada. Da, vidim da je sada došao Mons do izdražaja, da je tamo postoje neki drugi klub i čak nije Ostende, nije ono što nekad bio kada je da, ali ima jedna interesantna priča iz mog perioda, znaš, mog boravka tamo. Naime, Erik Som se zvao čovjek koji je bio iza Charlotte. Šta je on bio? Ne znam, ali je bio faca. To mu je prezime, nije ti se nešto zamerio. Ne, nije mi se zamerio, da, jednostavno tako se desilo. Ima dva M. Dobro. On je želeo da unapredi belgijsku košarku. I to je izgledalo tako što je on sa Ralfom Biggsom, izuzetno talentovanim igračem koji je igrao za Liež, potpisao privatni ugovor. Otišao u Liež i pitao koliko Liež može da ga plati. Oni su rekli, sad ja prim na pamet onako, 3000 evra mesečno. On je rekao, ok, on vredi 6, ja ću doplatiti 3 kao privatno lice i on će igrati u Liježu. Posle mog odlaska, Ralf Biggs je uzeo titulu sa Liježom. Od istog tog Charlotte kojeg plaća predsednik Charlotte. I imao je fantastičan intervju. Pitali su ga, pa dobro, kako sad objašnjavate? Ipak je to na neki način vaš igrač.
A on je odgovorio, kaže, ovo je dobro za košarku. I sad zamisli koliko to onako altruistički zvuči, da je on čovek srećan što je neki Liež, naravno Ralph Biggs je godinu dana kasnije prešao u Charleroi, pa je nadomestio tu titulu, ali hoću kažem koliko je to nestvarno, koliko bi sve, na primjer, izgledao drugačije, zamisli da je taj BFC uzeo titulu. Ili zamisli da je Hemofarm došao do titule. To su jedina dva kluba koji izlaze iz okvira Zvezda Partizan, je li tako? I FNP. FNP, mislim, tako, Saba. FNP sa Zvezdom, tako, FNP sa Zvezdom. Govorimo o koliko bi da, FNP Refleks je uzeo ABA ligu, tako je. Dakle, koliko bi to neke stvari možda zadržalo u nekom drugačijem kontekstu, nikad nećemo saznati, ali govorim o ovome, da je on shvatio da je, zašto je taj Mons procvetao, zašto je njemu sasvim u redu da jednog dana proceta taj Mons i da donese nešto novo belgijskoj košarci. U ostalom, belgijska košarka jeste u usponu u odnosu na taj period. Da li je on spor? Ja mislim da jeste, zato što su imali sve moguće uslove da to funkcioniše mnogo brže, ali prosto to je njihova stvar. Misliš da u Srbiji nema šanse niko da uzme titulu pored Zvezde i Partizana? Pa nažalost. Koliko daje šanse? 0-0? Pa ne, vidi sada. Taj, ajde, spomenuo sam BFC, mi smo stvarno bili odlična ekipa, ali jel misliš da je u tom periodu Borac Čačak zaista bio nešto loši? Naravno da ne. Bili su ozbiljni igrači proti kojih je trebalo da se pomoći i taj Partizan kad ode u Čačak. Sad je toga sve manje. Zaista jeste sve manje, govorim na nacionalnom nivou, ne govorim o Jadranskoj ligi. Jadranska ja liga. Šalim, naravno da nije moguće ovde godinama unapred. Prosto, nažalost, tako smo je. Prihvatili smo taj sistem. Da, nažalost, prihvatili smo i to je to. Idemo na Partizan. Pošto smo rekli Teodosić ili Teodosić, reci mi Slask ili Šljonsk, kako hoćeš. Ja da čitam kao što piše. Mislim, a sad čitaš, da pitaš sada čoveka i Slaska, on bi rekao mi smo Šljonsk. Onda ću da napišem Šljonsk, nemam nikakav problem, ali ćemo ga napišemo tako. A imam jedno pitanje za tebe. Ajde. Ne znam ništa o fudbalu i ulazim, vodi me prvi put neko, ništa ne znam, apsolutno ne znam, došao sam iz džungle, ne znam. I ulazim i gledam Arsenal. I ja znam malo engleskog i vidim Thierry Henry-a. I ja kažem da se on zove kako? Henry. Pa onda. I ja bi ga zvao Henry. Znaš koliko takvih primjera ima? Primjera koliko hoćeš, ali da. Smo mi počeli da se utrkujemo da moramo. Đoković i dalje niko ne piše sa Đ. Jel ima Island Đ? Jel ima Gunjonsen sa Đ? I piše mu Gunjonsen na reprezentativnom dresu. Seti se, pogledaj islandske reprezentativne dresove. Pa danas igra Gunjonsen drugi. Da, ali hoće ti kažem, imaju Đ na dresu. Da. Zašto je Djoković i dalje? Ma ne, to ti je isto ona klasična priča. Ma neću priču nikakvu klasičnu, hoću im slovo Đ. Kako se zove glumac, kako se preziva glumac Denzel? Washington. Čekaj, koga zove Washington? Niko. Sad si me pitao, pa ti ja kažem. A kako se zove glavni grad? Washington. Pa o tome ti je priča. Ali, sećam se samo kada je došao RZ-sa. Ne znam, ti s toga nateš. RZ-sa, futbaler dolazi u Partizan. I sad RZ-sa piše, RZ-sa. I onda ti dođe neko i kaže, pa nije, on je Jones. Isto to imamo sa ovom Šjontek. Iga, u tenisu, vratno, nemaš pojma o čemu pričam, ali piše Iga Svjatek. S, W i Jatek. I odjedno je ona Šljontek. Šljontek. Vidi, ima. Ja sreća čekam da je taj Šljonsk više neće, kada bude i bilo u Poljskoj, neće mu ni da pominje mnogo meča. Ja jedno čekam ukrštene reči sa šest slova. Francuski futbaler počinje na M. Dobro. Mbappe. Dobar. Ajde da pređemo na Slaska. Ajde sa neko drugo dete zove. Ajde pričamo da ja odem. Partizan Slak 75-73, neverovatan meč, neverovatna završnica. Partizan je vodio, kontrolisao taj meč u prvom poluvremenu, međutim onda je Slask u sred arene počeo da igra kao Šljonsk i na kraju smo imali, čini mi se, najinteresantniju završnicu. Bilo je Partizan igra u ABA ligi, slično nešto, ali ono način na koji je dobio Partizan, ja mislim da su oni od tog meča dobili više od pobjede, zašto je stvarno izgledalo u posljednje 30 sekundi da taj meč ne može da se dobije. Ono verovatno opet jeste bio faul, čak i Euroliga, odnosno Eurocup je priznao da je to bio faul, ali sve u svemu, mislim da je Partizan, i rekao sam ti da Slask neće biti da neće biti laka utakmica. Ispostavilo se da je jedno od najtežih. Ja sam mislio da će biti lakše. Ovo što je Euroliga zaključila, iskreno da ti kažem, uopšte me ne zanima. Zato naravno što smo svi bili svedoci da je Vranković vratio loptu od table koja je išla u koš, pa nikom ništa. Ko je bacio loptu tamo? Ne znam, potpuno nevažno, ali hoću da ti kažem, takve stvari se dešavaju. Sad neko izlazi tu i kaže bio je. Pa ajde vratimo još neke stvari koje su. Zato pitam, koja je ključna stvar na toj utakmici? Je li zaista ta koja se desila u poslednjoj sekundi ili si na isti način izgubio 10 lopti? Ajde, nije ni važno. Ono što je bitno, Partizan je pobedio.
Ono što ne može da bude dobro, to je da se iz utakmice u utakmicu ponavljaju ovakve završnice. Ja sam gledao, pratio rezultat Partizan Mornar u posljednjem kolu i mislio da je to završena utakmica na 14 razlike za Partizan. Nisam mogao da pogledam utakmicu jer prosto bio sam sprečena i nemam gde da gledam. I ovaj, 6 poena u trećoj četvrtini. Dakle, činjenica je da kad Pantera nema, ne sme Partizan da stane potpuno i mislim da je tu najveća nervoza Željka Obradovića, koja je još uvijek evidentna, iz prostog razloga što neke stvari moraju da se menjaju. Ne može više sebi Partizan da dozvoli završnice od sjaja do panike, iz prostog razloga što će se desiti dve utakmice koje će oboriti tim i potpuno ih baciti u jednu drugu priču. I neće dobiti kao što su dobijali ovako. Dakle, ovdje su nagrađeni na jedno veliko zalaganje, da se razumemo, potrošnja igrača Partizana je nenormalna. Sve ove utakmice Evrokupa koje sam gledao, to je zaista za svaku pohvalu. Ali veliki broj poena u posljednje vreme primaju. Dva, tri razigrana igrača i opet se naravno, ono što ne sme i što ne verujem da obraduje i želi da se sve svodi na tog jednog igrača koji je raspoložen. Nije to njegova koncepcija igre, bez obzira što je Panter neko ko se i može da iskreira, ali i on traži šrafu u ekipi od kojih se očekuje bolja igra. Nešto, meni je mnogo žao što Zagorac nikako da ispliva, ja više ne znam ni da li on ima dovoljno kapaciteta, pre svega u glavi da se izdigne iz svega. Dangubić, igrač koji neosporno ima predispozicije koje mora i može da koristi na mnogo bolji način. Dopada mi se što Koprivica sve više poena daje, ne zato što postiže poene, nego zato što je to dečko koji je jedna beba u suštini. Jeste. Igrao je košarku u Americi koja nije na ovom nivou, došao očigledno da ima veliko poverenje Obradović u njega, radi se o dečku neospornog talenta i to smo videli kad smo ga doveli prvi put na U18 reprezentaciji kad se pojavio. Veruj mi, Vlada Jovanović, bivši trener Partizana, je tada bio selektor i prvi koji za kojeg se znalo da će putovati u Slovačku je bio Balša Koprivica, iz prostog razloga što ne možemo da dozvolimo da ispustimo takav talenat koji nije bio u takmičarskoj košarci kao što su to bili Pecarski i Petrušev. Prosto, ovi su već imali u nogama i iskustva i svega. Međutim, evo ga, on sve bolje partije pruža iz utakmice u utakmicu i zaista je Obradoviću potrebno još jedno, dva imena na koje može da se osloni u svakom trenutku. Ne znam šta je sa Panterom i zašto još uvek, koliko je ozbiljna povreda zbog koje je pauzirao, ali bi naravno bilo zgodu da se što pre vrati, jer Partizan također čeka sa taj neki rasplet sa jednim pristojnim učinkom koji je možda i pa možda kad bismo pitali Željka Obradovića, možda je zadovoljan, možda je iznad očekivanja, ne znam, ali za jedan novi tim ovo su dobri i dobri rezultati iz prostog razloga što nema onih lomova. Izgubljene su dve utakmice u kupu, je li tako? I izgubljene su dve utakmice u ABA ligi. Ono što je bilo vrlo bitno, da se ne dozvoljava da Slask ili Šljonsk sebe vrati u život u završnici, iz prostog razloga što i 5 poena, ali onih kad imaš kontrolu igre je sasvim zadovoljavajuće pre nego da budeš u jednom velikom problemu. Fantastičan skok Dangubića na pravom mestu u pravom trenutku, vraćena lopta u koš. Tako da, samo to da treba da se gleda i ne treba da razmišljaju uopšte o ovome što se priča kasnije. Ne, kažem ti samo kako je, šta je bilo na kraju, ali Dangubić, mislim da će ovo biti prelomno za njega, način na koji on praktično dobio meč, da je to potrebno, ovo što kažeš, možda Zagorcu, da pogodi takav jedan šut, da on bude match winner i da to jednostavno te onda, znaš, onda više ne moraš da budeš u Grču, zato što je ovo već postalo normalno stanje za obojicu, njihov obojica su, kažem ti, kao, znaš, i kada se šutira, to se vidi da će da promaši, da je smak sveta. Sad tu dolazi opet do njihovog kapaciteta. Dakle, ja sumnjam, znajući sve što je radio Obradović, da je ikada prigovorio nekome što je šutno, tako. Dakle, imaju potpunu slobodu, ali to moraju da budu izgrađene, to moraju da budu u njihove pozicije. Tako, ali vidiš šta ja Madar radi? Madar sa svaki šut koji uzme, pa čak bio i nerezonski, on, kažem ti, se podrazumeva. A ovi momci, kažem ti, su u Grču nekom, tako je. Kažem ti, potpuna blokada, kažem ti, vidiš kako igra Madar, vidiš kako igra Panter. Pa i Panter taj ulazi u loše serije, promašivao po 7 puta za redom. Kažem ti, Madar, on Amerikanac, profesionalac, sve. Kažem ti, zato mislim da je Dangubiću bilo potrebno ovako, da dobije na ovaj način sam meč i slobodno bacanja i taj skok i sve i da će ocaliti. Ali mora još da se racionalizuje on svoju igru. Iz prostog razloga zašto je. Govorimo u glavi. Bilo je toliko utakmica da mi ne zamere gledalci što ne znam koja je tačno. Dakle, on je na jednu primljenu loptu napravio fintu, čovjek je izleteo kao i stopa. Dangubiću je bio otvoren sav prostor koji mu treba za jedan dribling i za kucavanje.
Dangubić napravio fintu, dribbling, step back na tri, iako trojka nije bila potrebna. Dakle, mora racionalno... Da, on je to uradio mehanički jer je video prostor. I za to je bilo prostora, da se razumemo. Nije to neki neko šarkaški potez. Ali u tom trenutku kada je dvojka dovoljna, onda moraš da igraš što racionalnije. Jer sam promašaj te vodi u kontru. Vratimo film Hollins na 17 razlike protiv... Asvela, bezrazložna trojka koja samo njemu može da podigne samopouzdanje, ali u tom trenutku kako je promašio M kontra, M nameran faul Kalinića, M se sve poremetilo i Zvezda dobije utakmicu tri razlike, nišćeg, je li tako? Dakle, tu naravno svaki trener mora da održi lekciju u slačionici, što ja verujem da Obradović radi i dalje ne mislim da ta ekipa ne igra dobro u odnosu na broj meseci koji su proveli zajedno. S druge strane, dolaze teže utakmice. Imali su tu sreću ili nesreću. Srećna okolnost što su dobili jedan onako veliki stimulans nizom pobeda u Jadranskoj ligi, pa i u Evrokupu, ali sad dolaze utakmice koje su mnogo jače i u krajnjem slučaju sad od svake od njih zavisi neki plasman. U prvom kolu to nije bilo, sad već u 7., 8., 9., 10. to i tekako znači. Partizan je dobio Monar i Slask sa košem razlike i otprilike slične utakmice gde je bilo tih padova u igri, ali na kraju se dobije na jednu loptu. Kvalitet ekipe kad pobediš u lošoj utakmici, kad nisi siguran, to je neosporno. Ali ja ti moram reći da se meni dopada to što Partizan, ajde da kažemo da je u nekoj vrsti krize, da kažemo, i pored ovog CD-vita se desila i sve, recimo da ne igra onako kako se očekivalo. Mislim da je ovo najbolji deo sezone za tako nešto, da si ti počeo sezonu loše sa recimo tri poraza, pa znaš kakvi su navijači ovdje došli Bradić, ili da ti se desi ta neka kriza na kraju godine, a ovako nov tim, naravno da ne može da igra od početka do kraja. Niti može, tako je, niti može, niti je to neko očekivao. Ono što je u stvari u celoj ovoj priči oko Partizana jedini problem, to je poraz od CD-vita na domaćem terenu. Ništa drugo ne upada, ni upada ni u kakav problem. I to samo iz jednog razloga, da je CD-Vita pobedila 67-65, pa kažeš dobro, bili su malo uspešni, ili tako, ali CD-Vita je postigla nenormalno veliki broj poena, a govorimo o ekipi Partizana u kojoj su apsolutno svi neverovatno fizički spremni. Kada se uzme da je odbrana momenat volje, ili tako, pre nego nekog teškog košarkaškog znanja, prvo moraš da želiš da igraš i posjeduješ tu brzinu, to onda govori da postoji neki grč kada se igra odbrana, znaš, da se svi nekako previše opterete razmišljanjem šta ako se ovo desi, i baš to se i desi, kad god razmišljaš tako, kao što u šutu kad razmišljaš da li će lopta da uđe, ona neće ući, prosto nema šanse da uđe. Prema tome, čeka ih sad, ajde kažem, nego kažem završnica, nisu ni oni došli do polovine, uskoro će doći do polovine sezone, ali ove utakmice sada zaista određuju dalji plasman i vrlo je bitno biti među na vrhu, što će biti težak zadatak ako se ne iskorene neke od ovih stvari, a to je da svaki put sebe ubace u neku neizvesnu završnicu. Znam da Željko voli da igra, koncipiruje ekipu da igraju brzo, ali mora bude brzo i odgovorno, ne mora po svaku cenu, dakle uvek mogu da malo uspore, da poštuju tu loptu jer se stvarno trude da je osvoje u odbrani. Poštovanje lopte znači neću da je prodam tek tako u petoj sekundi napada. Da. Partizan igra protiv Lokomotive Kubanj u 17.30 u sredu, Zvezda igra isti dan u Euroligi, sat vremena kasnije. Dva sjajna meča, šteta što će da se poklapaju, da. Pa da. Ali reci mi o Lokomotivi Kuban, prvo šta, da li znaš uopšte da je Branko Maksimović preuzeo Kuban u odnosu na Pašutina, znaš li nešto o njemu, šta to može da se očekuje? Hoću u stvari da napravim paralelu sa onim što je Zvezda imala proti Baskonije, sećaš se, kada je došao Spahija, prvi meč, dakle, isto sada prvi nešto možda se, tako je, bukvalno, ali možda se očekuje isto nešto sada sa Lokomotivom koja zaista ima fantastičan tim kada pogledaš koji su to igrači. Ja znam da tamo neki momci koji bi ja pročitao jesu na nekom nivou Jacoba Pulena u smislu da nisu možda toliko timski, da daću sada primer konkretno, ali definitivno imaju potencijal. Otprilike oni mi deluju kao Unix koji nije u formi, eto tako da kažem. Koji ima prostora za napredak. Tako je, i ovo je, kažem, nažalost Partizana, prilika da se zaista opet, na šta mislim da je možda dobro za Partizan, da što je Branko Maksimović bio u klubu. On je praktično, dakle, ne može, mislim da je mnogo veća razlika i sam, znaš, kao igrač, kada ti dođe potpuno nov trener sa
potpuno novim idejama, nego kada praktično asistent preuzme, zato što on verovatno neće na prvoj utakmici, sada ne znam šta da meni. Pa neće ni Maksimović, nema dovoljno vremena, prošlo je 5-6 dana, je li tako? Dakle, neće on sad promeniti tu, možda ubaci neke akcije koje vrlo brzo mogu da se shvate, koje su jako jednostavne i negde da, ono što je najveća stvar kod dolaska novog trenera, da nađe mesto svakom igraču, znaš. Ne mora ni to da bude recept za uspeh, ali činjenica je da ako je postojala nesuglasica na relaciji igrači pa Šutin, da će on igrati za nijansu slobodnije, baš ono što je uradila Baskonija, koja je odigrala utakmicu sezone. Ja ne verujem da će oni ponoviti u bilo kom procentu onakvu utakmicu. Možda i nikada više. Možda i u ovoj sezoni sigurno ne. Tako da može da bude nezgodno i naravno nezgodno je za Partizan što je teško skautirati. Sad možeš da pretpostaviš šta će oni da igraju na osnovu nekih akcija, ali može se desiti da poremeti sve. Može da uvede samo tri nove koje će vrteti, a tek moraš da ih saznaš u momentu kada dođeš. Prema tome, s druge strane, i Željko može da promeni neke stvari koje su evidentne u ovom periodu. Tako da, biće dobra utakmica. Svakako je dobro što Lokomotiva nije u onom usponu. I to kad igra Zvezda, to volim da kažem, uvijek ne mora onda baš ni ovu utakmicu, pa ne mora baš protiv Partizana da krenu u taj neki uspon. U svakom slučaju Partizan, pa ne mogu kažem da mora da pobede, ali bilo bi zgodno da pobede iz prostog razloga što se, i to da pobede u jednoj mirnijoj utakmici, samo to. Samo da kažu, ok, sad smo ove stvari prevazišli, nećemo ih ponavljati, jer je potrebna jedna sigurna utakmica, jedna sigurna pobeda da vrati samopouzdanje onima koji očigledno igraju pod nekim pritiskom, iako kažem, ne verujem da on dolazi od samog trenera. Komentar za dolazak Matija Salasora u Partizan. Negde sam davno i čuo takvu mogućnost. Da, pričalo se o tome dugo, ili Zvezda ili Partizan, kada je on zapinjao u Makabi, pa čak i pre nego što je uopšte potpisao sa Makabim, sećaš se da je bila ta priča. Da, ali verovatno nema boljih opcija na tržištu. Mislim da je njihova procena da li im je potreban, ja ne znam, zaista ne znam, ne ulazim u to da li im treba takav tip igrača. Ja ga pamtim iz Crvene Zvezde i naravno svi zvezdaši ga pamte po samog promašenog i koša. Samo po tome, ja. Da. Zato što jedna jeste, mala... Jeste, stvarno stane se u toj. Pa on da, čovjek jedna... koji je tako igrao i koji je toliko zakucavanje, ima toliko blokade. Jeste. Toliko svega stane ti bukvalno ceo pa jedan jeste, period karijere ti stane u... Ali ide jedna mala onako minijatura jedna sa treninga. Milenko Topić je radio s njim centarsku tehniku i pokušao da mu objasni da... kada je niži i kada je manje skočan i da stvarno ne mora da skoči na fintu. I Matijas je to sve odslušao i krenuo se igrao 1-1. I Milenko je napravio rolling, napravio fintu i naravno Matijas je izleteo. I onda je on stao i pitao, pa dobro, je li moguće pre 4 sekunde? Znaš, mora da ima na neku sugestiju trenera odgovor da razume šta ti kaže. Dokle Lesor s tim došao, ne znam. On će biti ozbiljna prepreka zato što je vrlo brz, skočan, zna da zagradi reket, doneće taj neki kvalitet sigurno u reketu, ali kažem, ako je Partizan procenio da je to ili možda nema drugih igrača, da. Ili aj sad pričamo i o celama, kombinacija svega i svačega, da. Sigurno će pojačati reket, zatvorit će taj reket, neće biti tako lako da se prođe, verujem da tu vide tu neku... Što je verovatno i glavno za Partizan. Što je glavno za Partizan, zato što je tako... Koprivica jeste ispadao često, jeste, ne može, se, tako upravo je. To, ne može od tog dečka koji sad igra prvi put je. Da se očekuje da on sve to zna, pa to bi onda naravno. Svaki igrač mogao. Ovako, on napreduje, još ako ima nekoga uz koga može da napreduje, to je odlično. Smajlagić je dosta gabaritan, vrlo inteligentan dečko i s njim sam radio na U16. Njegov pogled, ja mislim da kad mu trener kaže, iako on nije bio u prvom planu, iz prostog razloga, opet su tu bili Petrušev i Pecarski ispred njega, ali prosto ti vidiš da kad nešto trener saopšti, on zna o čemu se radi tačno. Tako da vrlo lako i prihvati ove sugestije i nije lako igrati na ovom nivou u ovako kratkom periodu ako nemaš taj kliker. Prema tome, mislim da će on igrati sve bolje i da od njega u suštini mnogo, mnogo toga i zavisi u igri Partizana. Ono što se meni dopada, potpuno tri različita igrača na poziciji centra. Kad dobraš Smajlagić, Lesor, Koprivica, stvarno nadam se da će to da se uklopi tako da se dopunjavaju. Elem, pričali smo o Zvezdi, pričali smo o Partizanu, na kratko o NBA ligi, današnja tema o kojoj smo ja i Kuzma govorili pre ove emisije je da malo prokomentarišemo to stvaranje super timova i evo ovo što se dešava trenutno u NBA ligi, gde su se na jednoj strani grupisali u LA Lakersima, na drugoj strani u Brooklyn Netsima. Generalno to sa super timovima nikada
nije donosilo dobro nigde. Nikada. Da. Ne znam da li je donosilo dobro, opet vraćamo se ono vreme kad sam ja pratio, nikada nije ni bilo, je li tako? Dakle, niko nije pravio takav tim. Plejada igrača koje mi doživljamo Dream Teamom i svi će ti oni koji su doživjeli taj tim 92. reći da je to jedini Dream Team, kao što će neko 2000 neke reći za drugi da je taj, okay. Nije nikakav problem. Ovde ja sam... 2012. konkretno. Da, ali ja onda uzmem samo samo sagledamo s jednog aspekta koji će doći za jedno 10-15 godina da imamo ko je Hall of Fame od tih, ja mislim da su ovde, svih 12, ali oto, nisu, naravno. Nisu, Leitner nije. Dobar, Leitner je ušao samo da bi bio neko s koleđa i da bude, tako je, da popuni gore. Da, ali nije sport. Nisu. Nema veze, nisu svi, slažem se. Ovde će isto biti malo problema. Izjava Birda, Magica, Jordana. Pa mi smo mogli, ali nikad nismo hteli da igramo zajedno. Dakle, u stvari, najveći izazov bio da ti igraš jedan protiv drugog. Prvi naizgled super tim koji nije napravljen uopšte, za mene, koji nije napravljen uopšte kao super tim koji se profilisao, je bio Detroit Pistons. Zato što si imao jednog fantastičnog Joea Dumarsa, pa si imao jednog neverovatnog napadača Isaiah Thomasa, pa se pojavio Rodman koji je radio sve ono što je posle radio u Chicagu u nekoj blažoj verziji, je tek tada dostigao neki nivo, ali su tačno kompletirali sve ono što je potrebno. Tako je, ali nisu došli, znači nisu došli, super, tako nisu, je. Došli tako sa strane, nisu došli kao gotovi igrači, pa čak Pippen, ajde da Pippen u prvoj sezoni je proveo više vremena na parketu jer nije mogao da igra ligu zbog fizikalija, proveo više na parketu nego što je bio u košarci. Da bi on godinu dana kasnije eksplodirao i onda sačinjavao jedan od najlepših i najboljih tandema, a onda kad su se nakačili posle i Harper, pa kad su došli svi oni prateći sa sve Kukočem, pa ti onda gledaš Luka Longlija i shvatiš da čovjek može da igra košarku u drugoj ekipi, ne bi mogao, Horace Grant koji je bio izuzetan, uvek su imali, Chicago je vodio računa da su neverovatno, beli šuteri su im uvek bili bitni, Bill Paxton, bio je onaj Chad Butler, Ted Butler, Bušler, kako ga, pa nismo znali kako ga zovemo, pa on čovjek, prosto mu Bukler, nacrta, ja prosto mu nacrta, nacrta mu mesto na kojem treba stoji, svaka lopta koja dođe do njega, bez razmišljenja, on nema dribling, on bez razmišljenja diže i daje, što je najsmešnije, tako da on ima najviše titula sa Jordanama koje on proveo, ja mislim bar 3-4 godine proveo tamo. Da, ovo sa Lakersima ti ne izgleda dobro. Ništa tog tipa, zato što je sila, znaš. Ali pazi, ja kad sam bio u Americi, dakle, ljudi pamte, ljudima možda čak i nekima i nije bitna titula, govorimo o marketinškom potezu, da opet kažem, razumem, dakle, ti sada imaš Brooklyn koji je pun bivših All-Starova, sadašnjih All-Starova, dakle, možda ih nabrojiš sedam, imaš u Lakersima isto šestoricu, sedmoricu koji su osvajali titule, koji su bili u All-Starovi. Znaš, mislim da to ljudima znači, zato što ja kada sam bio u Americi, ili se navija za LA Lakers, ili se eventualno navija za Boston, niko ne navija za ove manje timove. Ne bi verovao koliko u Americi uopšte ne prate, zato je za njih i bilo iznenađenje, zato se toliko digla frka, zašto je Jokić bio MVP, što je iz Denvera. U Denveru košarka nije popularna, i verovali ili ne, ja mislim da i dalje je dres Jamala Mareja popularniji od Nikola Jokića. Ja kada smo radili NBA, kada smo komentarisali sad u poluvremenu, ono što publika ne vidi, ide, dakle, neka anketa i sada u kojoj ti omljen igrač. Govorimo o sezoni kada je Nikola Jokić bio u drugoj petorci lige. Marej, šest odgovora, možda jedan Jokić. Dakle, kažem ti, drugačije mi gledamo odavde i drugačije mi gledamo tamo. Ja s kim god sam pričao, bilo gde, bilo LA Lakers i LeBron James. LA Lakers i LeBron James. Da li, kažem ti, to, znaš, nije uporediva košarka ovde i u Americi, gde, kažem ti, taj marketinški moment je ipak jako bitan. Ti odeš na utakmicu, dobili, ne dobili, idemo dalje. Kažem ti, Lakersi kada su izgubili onako od Phoenixa u play-offu prošle godine, misliš da je to nekoga zaboli, ne znam, da je neko nije spavao noć. Ovde, kažem ti, kada se izgubi jedan meč, diže se, znaš, ne, kažem da je možda taj odnos prema sportu jeste ok, drugači. Da ne doživljaš toliko emotivno i da sad, kažem ti, ti se život raspadne ako se izgubi, ili da si 5 dana srećan ako se pobedi. Znam, ali opet govorimo o nečemu što je NBA predstavljala. Znači, sad govorimo samo o njihovim pravilima, ali tako? Ona su se promenila. Ne govorimo da li mi to doživljamo lepo, ružno. Ili, ranije si imao te franšize, znači Boston, Lakers i eto Detroit se tu umešao, Chicago se umešao igrom slučaja, ali opet i veliki grad. Ti nemaš nijedan primer, ti praktično imaš samo situaciju kao kod Partizan i Zvezda. Dakle, imaš timove koji se forsiraju, samo što se kod njih to forsira na drugi način. Kažem ti, tamo guraš sve. Sad ne možeš ti da zabraniš da neko ima... Znam, ali čak imaju najpošteniju raspodelu igrača, tako? Da li će neko, pa tamo na draftu, tako?
Na draftu, pa da. Sreću, kuglica draftu, ide ovamo, da, ide onamo. Pa da. Drugi, e sad, drugačije su, vidi, prvo neko se više zanima za košarku, neko manje od tih klubova, je tako? A, po toj logici o kojoj si pričao, nemoguće da New York nikad ništa nije uradio, a nikad ništa nije uradio. Da, ali se guralo u Knicks, sećaš se koje se odolazili i Phil Jackson ne, i sve. E, prvo to kažem, tako prosto je. Nešto nije tako moglo da zaživi. Dakle, nije bitno da li se gura, o tome i govorim. Ako guraš, guraš, može bude i nula. Ali vidiš, New York će i dalje biti jedan od najpopularnijih NBA timova. Sigurno, sigurno, ikada, iako nema tako. Grada, pa znam, ali Spike Lee ti sedi u publici i onda ti je malo drugačije, tako, znaš, nego u Denveru. Ne znam ko sedi u Denveru. Tako je, uvijek će imati oni zvezde, imaće sve. Howdy partner. Tako je. Ali kažem ti da je generalno, znaš, imamo sličnu situaciju kao ovde, a potpuno drugačije izgleda. Imaš opet klubovi koji se forsiraju, s tim što, kažem ti, nemaš ti košarkaške centre, kao što Čačak, Kragujevac nema, nikada neće biti Denver, nikada neće biti Memphis, tamo gde se ne zna pokušavalo, taj Sacramento, sam znaš kako je Sacramento prošao, nisu im dali da uzmu titul, zato što su Sacramento. I verovatno bi ovde da dođe neki borac ili ko što stiru u BFC-u, verovatno je neko rekao, čekaj bre, da li nam to treba? Da li je to dobro ili nije? Vidjet ćemo, navijat ćemo za ove slabije, uvijek smo navijali za slabije. Tako, ali ja mislim da Lakers je stvarno, ako uđu u playoff, da će pre svega biti u onom play-inu, mada više nije ni zahvalno bilo šta prognozirati, vidiš šta se dešava sa ovim COVID-om, dakle, otkazane utakmice, ovaj povređen, ovaj se nije vakcinisao, krenuti, sada su se umešale neke stvari koje, kažem ti, ranije nisu bile... Da, govorimo, da, ove dve sezone koje nemaju, ne mogu da se porede ni sa čim, život se ne porede ni sa čim, a ne o košarka. Kuzma, stigli smo do kraja, hoćemo po anegdotu, odnosno to priču, ti prvi ili ja? Ajde, paper, kamen, makazi, ko prvi? Ne znam, to odigram, ajde ti prvi. Evo, odigraću ja sam sa sobom. Ajde ti prvi, hoćeš ti ili ja? Ti. Dobro. Meni se desio jedan jako lep događaj koji hoću da povežem sa ovim o čemu manje više pričamo. Dakle, na jednom meču u Pioniru prišao mi je momak i rekao, vi se mene ne sjećate, vi ste moj trener. Ja sam stvarno dva meseca radio kao trener u jednoj pauzi kada sam imao 20. godina sa divnim dečacima u osnovnoj školi Stefan Nemanja na Senjaku. I ovaj momak je bio toliko srećen što me video, a nije verovatno bio toliko srećen kao ja što sam njega video. Hoću da kažem da je očigledno njemu značilo to što sam ja tih nekoliko meseci tokom leta s njima. Pritom smo, kažem ti, košarkaški trening, momci koji imaju 10 godina ne mogu da bace loptu na koš. Ja kažem, hoćemo da igramo fudbal. A igramo fudbal, dolaze roditelji po njih, znaju da treba košarkaški trening, igramo fudbal, ali svejedno kažem ti, bilo je jako toplo, jako zanimljivo, pa kažem ti, povezali smo se na taj način da sam ja rešavao njima neke probleme i kod kuće i zadatke iz matematike. U svakom slučaju hoću da kažem, taj odnos između trenera i igrača mnogo više znači igraču nego što možda trener u nekom izgleda, koji je recimo imao 15 selekcija pa je prošlo kroz njegove ruke 200 klinac. Ali hoću da kažem da me ovo sa ovim momkom oduševilo i kažem, baš me podsjetilo neka čista vremena. Oni, pazi, čisto klinci od 10 godina, hoće da se igraju. Ja kažem ti, isto klinac sa druge strane, ajde vidimo, i kažem ti, fenomenalno smo funkcionisali, ali samo kratko sam ja tad bio povređen, posle sam morao da se vratim, i kažem, toliko sam uživao da vidim jednog dečkića koji je danas čovjek, koga sam ja nazvao Kobe. Zato vi se, kaže, mene ne sećate, ja sam nosio dres, rekao, desi bre Kobe, naš nosio dres Kobe Bryant i odmah nadimak ide Kobe. I s te strane hoću da kažem da možda treneri malo više obrate pažnju na decu, njima to mnogo znači. Kažem, kada vidiš trenera da onako bez emocije nešto radi sa klincima, to je bez veze. Tako da mene to baš oduševilo i, kažem, jedan od lepših događaja sportsko-košarkaških socijalnih u poslednje vreme. Potpuno je razumljivo što te to tako sam ja, dok sam vodio sport klub, imao jednog igrača koji je cenio to što radim i sa mnom je u studiju. A taj igrač igra 35 minuta i igra dobro, i onda poslednjih 5 minuta ne igra. I nikom nije jasno zašto, ali posle si mi objasnio da oni tvoji repovi iz OKK, da je moralo nešto da se deli, ali hvala ti u svakom slučaju, ovo ja i ti razumem, niko drugi ne razumem. Da. Tako da. Ali kažem, lep ti je taj moment. Ja ću nešto drugo, povodom gostovanja našeg prethodnog gosta Ratka Varde i te sezone dosta turbulentne i sa jednim fantastičnim rezultatom, sa pobedom nad ovim Panathinaikosom, dobili smo saigrača kojeg je Darko Ruso, inače čovjek koji je vrlo metodičan u biranju pojačanja i ne želi da uopšte nešto prepusti slučaju. Ja sam došao naravno negde početkom avgusta, taj igrač je stigao, Dante Jones je stigao možda negde 15 dana kasnije. Sedeo sam kod Darka u kući i gledali smo te kasete. I, na primjer, neko je poslao kasetu, već onako boje se, znaš, razlivaju, pošto je ko zna od kada kaseta, on ubacuje i podbacivanje, samo pušta podbacivanje i vidi crveno, plavo, belu loptu. I onda on gasi videorekorder, jer tu ne pada mu napad da gleda ligu u kojoj igraju sa crveno, belo, plavom loptom, to nije ozbiljen igrač, mislim, selekcija. Tako da je došao do Dantea Jonesa, koji je igrao drugu italijansku ligu zbog nekih problema sa lakim drogama, tako je ustanovljeno tamo,
i došao je na trening i vidiš čoveka koji je zaista željan da uspe da se vrati na neku mapu košarkašku, da igra prilično jaku grčku ligu, i Darko mu kaže da ima probu dva dana ili tri dana i da mora da mu pokaže šta zna. I stvarno, to je apsolutno neverovatno šta je čovek radi. On je letao po terenu, u napadu, u odbrani, u skoku, u svemu. Malo, malo mu pripadne muka, jer je to neverovatan napor, verovatno nije trenirao pre toga. Posebno je kod Rusa. Međutim, drugog dana je Ruso došao i rekao: Dante, sve ok, potpisujemo ugovor. Došao je taj dan, došao je predsednik kluba koji ne govori engleski, isključivo grčki, došao je Vasilis, prevodilac, došao je Darko i došao je Dante i ušli u kancelariju i posle 4 minuta je Darko izašao i držao se za glavu. Naravno, bi mi smešno i priđem šta je bilo, kaže: koga sam ja potpisao? Šta se dešavalo u kancelariji? Darko je predočio čitavu priču, rekao da je zadovoljan, da je izuzetno zadovoljan i da tih 300.000 evra treba da dobije Dante Jones. Predsednik je rekao u redu, Vasilis se sve to preveo, ali svi srećni, osim Dante, koji kaže ne. Darko ga pogleda, kaže: ja ga pogledam za bezeknuto, šta ne? On kaže: neću, kaže, evre, ja, kaže, hoću dolar. On kaže: Dante, ali potpuno je svejedno šta ćeš da urodiš sa 300.000 evra, koji su u tom trenutku 1:2. Otprilike. Ozbiljno. Da. Ne, kaže, ni slučajno. On kaže: Dante, ali kupiš, podineš u banci evre i kupi dolare. No. Predsednik, kaže, sedi i gleda sve to, pošto ne razume o čemu se radi, i pita Vasilisa, kaže: šta kaže? Pa kaže: on hoće 300.000 dolara. Već je napisao, znači u istoj sekundi je napisao, jer to je bilo duplo manje para. Kakav udarac za tim, dobar, da, u smislu da sačuvaš lovu. Sačuvao je novac, mi smo dobili fantastični igrač koji očigledno nije razumeo šta znači. Ja mišljaj kasnije provalio čemu se radi. Rekao, pusti drahme. Ne, on mora šalje, ne, on mora da šalje kući. To je u stvari cela ideja. On mora šalje kući, sad tu se bavi tim. Mislim da on nikad o tome nije razmišljao. Mislim da je, nažalost, njegova karijera bila blesava za onaj potencijal koji imao, jer neću zaboraviti moment kada je u Patru došao Aris, igrao je Stak. Ja sad ne mogu setim njegov imena. Plavi Odinov sin. Znaš onaj, kao Skandinavac, jedan neverovatno telo, neverovatna građa, neverovatan, ne znam ni gde je nestao. Ali on se pojavio, igrao par sezona i direktno su se čuvali. Bila je kontra, Dante je povukao kontru, Stak je trčao paralelno s njim, direktno telo uz telo. I on kad je skočio, savio je noge potpuno pozadi i valjda se malo levom rukom naslonio na Staka, ne znam šta je uradio. I doslovce preleteo tih nekoliko metara i zakucao tako da si stvarno sedeo i pitao se da li sam ja ovo dobro video. Ali govorimo o Danteu Jonesu, koji kad je zakucao, on je naravno stavio ruke u neki ludački položaj i šegačio se ili već nešto je radio sa publikom, tamo je bila kontra, Stak je zakucao, on je potrčao pored klupe, trener ga je pitao: jesi, šta se dešava? On kaže: zašto? I tako da, to je njegova karijera, tako da nije čudno što je odbio tih 300.000 dodatnih dolara. Mislim da je 1:7, na primjer, 1:17, ali nije bilo, ali nije bilo nešto zanemarljivo, to je vrlo bitno. U svakom slučaju, našao sam mu neki snimak, još uvek se bavi, nešto uči decu po Americi, košarci, nekomu je napravio neki tribut na nekom terenu na kojem je igrao. Vrlo specifičan lik, dobro čudan kao mnogi Amerikanci, uvek nasmejan, spreman za svakake ludorije, ali mislim da je ta karijera mogla bude mnogo bolje, jer ono što je on posjedovao u toj utakmici, ne znam da li smo spomenuli, Ratko i ja, 44 poena je dao. Znači, apsolutno nije bilo moguće se ga neko sačuva. Ratko je postigao 13, ja 11. Mislim da smo nas trojica bili dvocifreni i prosto ti je žao da vidiš kako jedan takav talent ne može da se, da se ostvari. Nekada, ali nije prvi ni posljednji. Nekada 21. pik na draftu, da li znaš gde je Dante Jones završio karijeru? 14. liga je Venezuela. Halcones UV Xalapa. Šta je to? Nemam pojma, treba da uđemo ovde. Mora da je Meksiko, pa da. Nešto mi ne delo da je prva rilj. Mislim, ili ako budeš iskopao negde, mislim da je s Danilovićem bio za vreme Danilovićevog boravka u Majamiju. Da su bili dan na nekom kampu, ili se možda negde bili cimeri. Rekao je da ga poznaje. U svakom slučaju, u nekom trenutku su bili zajedno. Da.
Dobro, dakle, to je to za ovu našu devetu epizodu, ali tako, Kuzma, deveta je stigla, da. Sljedeća, deseta jubilana, moramo da nađemo neku dobru gostu. Pa to će da bude. Da, pa ja mislim da će doktor da nam dođe, samo da se dogovorimo s Vanjom da bude po podnevnim satima oko 4. Da, sad ćemo mi to kada ako već se ugasi. Moglo, da. Kad se ugasi kamer, mi naslijemo sam slučaj. Ali ne doktor J. Da. Hvala što ste bili sa nama i Dr. G. I sada. Kuzma, ne da da završim. Ne Kuzma, daj još neku anegdotu. Ne mogu, moram sačuvati. Dobre su neke poruke stigle, sad više nisi nervozan kao ranije tog podcasta. Sada ćemo definitivno da završimo, ostanite dalje uz podcast sa Lukom i Kuzmom.